Nebo iznad Srema je pod budnim okom ovih ljudi u prvom automatizovanom radarskom centru protivgradne odbrane na Fruškoj gori, koji su 24 sata u pripravnosti prateći oblačnost i kada se poklope svi parametri koji ukazuju na to da će let padati i po dobijanju dozvola od kontrole leta, uslediće ovo. A od intenziteta gradonosnog procesa zavisi i koliko će raketa biti ispaljeno. Osnovni zadatak rakete je da ubaci reagens u deo oblaka gde se stvaraju zrna grada, gde zapravo utiče na preraspodelu vodene pare. Prostim rečima, proizvede se što veći broj sitnih zrna grada koji prilikom padanja se tope i padaju u vidu sitnih kapi kiše. Potpuni proces rada se sprovodi sa profesionalnim ekipama. Time je postignuto reagovanje u apsolutno realnom vremenu, što je ključno za uspešnost sprovođenja odbrane od grada. Znači, odmah po pojavi potencijalno gradonosne oblačnosti se može reagovati, izbegava se vreme čekanja da strelci stignu na svoje automatske, na svoje lansirne stanice. Naš posao se sastoji u tome da 24 sata nadziremo oblačnost i u slučaju potrebe reagujemo, odnosno kada se pojavi potencijalno gradonosan oblak, reagujemo tako što najavljujemo, merimo to u oblačnost, najavljujemo pripravnost i sada ovim automatskim sistemom u potpuno realnom vremenu, odmah po dobijanju dozvole za ispaljivanje raketa, možemo uneti reagens u gradonosnu ćeliju. Tog 11. juna u prepodnevnim satima starosedeoci Donjih Petrovaca tvrde da ne pamte takvo nevreme i da upravo nije bilo ovih raketa, štete bi bile znatno veće. Ja ne pamtim da je ovako neka gadno bilo. Od padanja, od leda, od te kišuline, vetra. Pa ne bi bilo dobro, sve bi poništilo se. Sigurno 50% još više koliko je sad. Da nije bilo raketa. A evo i kako funkcioniše ceo taj proces punjanja lansirajućih stanica kada dođe do potrošnje raketa. Naše lansirne stanice su opremljene lanserima sa 9 protivgradnih raketa. U slučaju pražnjenja, odnosno posle svakog dejstva, ekipa, profesionalna ekipa sa radarskog centra ide i vrši dopunu raketa, tako da je sistem uglavnom u svakom trenutku spreman sa 9 protivgradnih raketa sa svake stanice da izvrši zasejavanje oblačnosti. Sezona odbrane od grada počinje 15. aprila i završava se 15. oktobra, što podrazumeva da u tom periodu se permanentno vrši radarska osmatranja i po potrebi zasejavanje gradonosne oblačnosti. I zaista, kada grad krene da pada, ovi ljudi će reagovati tada i spasiti većinu useva naših paora. Za Sremsku televiziju, Aleksandar Krkobabić.